I pozdrav ljudi, Bobet, The Piggy Boy. Sa mnom je Milanče 1, Milanče 2, odnosno Snake i Lanosti. Eto, krećemo, evo ga ponovo, Fire, badass. Moramo da ga protrčimo. A bolje da levelujemo malo. Da. Tu je još neki. Okej. Ajmo sad polako gore. I imamo još jednog ovdje gore, pazite. Još dva zapravo. Pazi, dve alfe. Ne znam da li sam vas ovo ja sjebo ili... Ne. Vidi ako možeš da ga digneš. Okej, idemo gore. Gore će sad ponovo biti ovi veliki. Imamo ih ovdje gore. Imam snipe kod sebe neki, nemam prodao sam sve snipeove. Ovdje gore isto ima jedan veliki. Imam ja snajper samo. Okej.
E pa, ajmo da tražimo snajp. Mislim, ja znam gdje je samo jedan deo. Ostali delovi nemam pojma gdje su. Ja od prilike znam on. On. Može pomoći ovdje? Ček, sad sam si išao dole, sad ću dođi. Ostao gdje čovjek bez glave. Gdje? Našao sam deo neki. Okej, ima i tu dole isto negde deo. Evo ga ovdje. Eto. I... Tu bi isto, možda ode u kući ovoj. Možda. Ovo pokazuje da je ovdje. Ne, ne pokazuje, nego samo mjesto gdje je, a nije tu. Delovi su svuda negdje. I sad ćemo da lutamo u potrazi za Saint, znači za Nišanom. Da. Ja, čekajte, ajmo da probamo onu tamo barakicu, onu skroz tamo. A mislim da nije tamo. Ali ono... Ne znamo. Nope, izgleda stvarno da nije. Šta su ga rastavljali, koji đavo je? Ne znam stvarno gdje. Evo ga ovdje. Kod mene. I sad se vraćamo. Ne, čekajte, ovdje ima još jedna misija. Tako da idemo još tu jednu da odradimo. To je... Ne, ta, čekaj. Ne. Ova. Ovo, to su oni skagovi, oni su teški. Ovdje vatreni i električni. Što, šta fali? Dvojica nas, trojica nas. Tako nešto. Pa čekaj, možda vidimo otkud nam, možda i nisu. Kaže da je teško. Kaže da je teško, ali ne kaže da je hard i impossible. Piše da izmiđu. Evo, 13. A dobro, nisu toliko. Nisu teško. Ijo. Fuck. Oh shit.
Brzo na njega. Ptice, brate, zazaju. A još nismo ubili ovu dvojicu. Pa da. E, ali fora, namamiš ih. Oni su ovde gore. 100%. Namamiš ih da dođu do... Kako bih to rekao, onog dela... Da se popneš na kuću gore na... I bukvalno sa krovik, zeznam. Tako sam ja u streamu. Ovde su negde. Da, trebali bi da su ovde. Čekajte, bacite pogled da možda nisu dole pali. Ne, oni to evo, bi... Evo, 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 ovdje. Ovdje je ovaj vatren. A, vidim ja i struju. Evo, evo, evo. O. U 16. level. Opa maći. A mene će neko da rokne. Dobre. Aj pokušajte da ih namijete da vas prate do onog bukvalno početka. Do one kuće. Pa možda neko heal. Uuu, čeki. Ne može i mene su, gah. Nema ništa. Da, jaki su, nećemo od njih. Ovdje smo bukvalno kod ovog dela, tako da... Samo da vidimo, imamo, znam da imam još jednu. To je ovaj kristal, šok kristal. A da, to je lakš, može. 50 komada treba da se skupi. Ili da ipak krenemo na mine gate. Ne, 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 ovo je lakš. A šta lakše piše, recommend 15 level. Pa da, samo skupi još kristale i ništa. Okej, idemo. I jedino nisam strane koji te napade. Da, imaju dosta koji te napadaju. Oni što idu pod zemljom, strujni. Da, ali lakše nego ovo. Pošto ovo gate key, to je ključna misija. A ovo je sporen. Kad dođete do kapije, nemojte još da deaktivirate. To je do teleporta. Sad možete. Ok, idemo po vozilo. I... Idemo. Kako se ovo uspio? Ja, moguće.
Majde, nemoj da mi se tu pre mene mažete, idemo. Lakše. Mislim da se zeznu. Ne, dobro, dobro je put. Levo sam. Brat. Ovi su mi sjebali vozilo. I evo ga ovde. Palim teleport. Pa pokrene, može. Šta je sad ono? Pa misija. Ono čudo bre. Na koje slovo je beše sa nožem napad? Na V. I idemo dalje. I ponovo level up. Je moguće da smo se u isto vrijeme level upovali? Moguće. Pora što me odalje, brati. Pazite, ostaje još jedan koji ima malo health-a, eto ga. Dobre. Skagovi. Digao sam sebe bombom. Super.
Jel moguće da bi je pratio do baze, brate? Iako sam se respawnovao. Vredi, ja imam toliko loša oružja, to je strašno. I da li ću stignem? God damn it, nisam stigao. Second win. Ovo je isto koliko ja privećujem. Teško. Ste tu ljudi? Pa da, lakše od... Lakše je od... Ova... Getki. Može pomoć ovdje. Sada puzivam kristale. Gdje si? Nisam stigao za malo. Bar smo na pola kristala sad. Ovdje ima i ona misija za klep trepa, plavog, da se spasi. Uf, 16. Uzao sam misiju za Claptrapa. Kako si tako brzo umri? Ko, ja? Da. Zato što mi je lik došao ispred mene, bukvalno. Fuck, samo što sam teo u fazu da uđem. Neko da me digne, bilo ko. A, i ti si. Nemoj. Lol.
Ja sam ušao. Help, help, help. Help. I ja. Ništa. Pola ove misije umiramo. Pa i realno. Da. A sve ostale misije su bukvalno ovako da se skuplja. To mi se jedino ne sviđa. Bruzer. Šta to ima? A, ne moraš sam uvek da ideš. Uzem i kill. Nije bitno, sad ću te živi. Pazi, pazi, izme. Ne, bukvalno samo što sam te digao. I ja. Super što se, ja kad sam u fazi, ja se healujem. Samo moram da taj heal pojačam. Nema pojma, piše mi repair kit, čekaj još da vidim. Još 20, pisalo gore. To znači, da, još 20, to znači da imamo još 4. Da. Možda po 5 dobijamo. Evo ih ovdje. Dolazim. Jebote, ne vjerujem što ne mogu nikako kritikal da mu dam. Ma daj. Sorry. Ama daj. Ali dobro, opet ja dižem. Pazi s leđa. Eto. Sad ovam. Još jedan, bukvalno. Ovo je repair kit za... Šestam si lajno. Okej, kristali su skupljeni. Idem samo na repair brzo. Fuck. Može help nekako?
Oh, je se down. Prošto ne znam ni gdje su. Ne vidim nigde. O, do. Ajde, mersi, brt. Jo. A, najgore kad vraća skroz da poče... A, nije skroz. Dolazim. Bar ću jednog da dignu. Ok, repair treba da je, evo ga ovde. Našao sam repair. Nice. Sad skačemo dole. Čekajte, šta je ovde gore? Dole, dole. Ok, dobili smo još 3 slota. Za... da možemo više oružja da nosimo. Da. To jest... itema. To je to, ajmo da... jel sad on treba nešto da mu otvori ili... ne, ništa. Ne, ne, ne. Ok, ajmo da vidimo da vratimo misiju. Ovu sa kristalima. I isto Savage Rafale isto i tu. Eto, da vratimo misiju i da bi to bilo to. Responali se ovaj. Ovako i šiša. Samo protrči. Jebate, uvek se respawnujem, tj. Spawnujem na poziciju gunnera. Disconnectovao si bilanče. Izgleda. Ne znam, meni još
Kao da se učitao. A, to. Idemo, borba titana! God damn it. A, nisi me prevrnuo. A, sad jesi. Ne mogu da se pomerim. Boli mu ovo. Razum se vozilo. Eto, sad možeš. E da, u tom meniju imaš teleport u diversity ili? Gdje ima teleport? Nije bitno, ajde idemo. Tamo gdje imaš vozilo, ispod spawn vehicle imaš teleport. A, ne znam. Nema veze. Idemo ovako, ćemo se vratimo, šta fali. Meni izgleda ili diskonektovalo ili ovako stojim i ne mogu ništa skačem i vi stojite odmah. Tu ne pomerate se. Meni bukvalno piše da ti uopšte nisi konektovan sa nama. Piše da je samo sneak tu. A dobro, nebitno, i onako sad završavamo. Da. Pa ćeš se rekonektuješ. U stvari, glupo bi bilo da predamo misiju. Snake, nemoj da predeš. Ništa. Zato što je bio sa nama, ja mislim da onda neće dobije experience. Ajde, onda ćemo da napravimo pauzu ovde. To je bilo to od nas. Mi se vidimo u narednom videu. Tada budete pozdravljeni i čujemo se. Ćao!